3, 2, 1, kreće, onda ćemo krenuti. Naravno, šta ćemo mi tu? Dragi naši, dobrodošli u naš video kojeg nema kraja. To se zove naš video. Razmišljam se šta ćemo... malo ide, malo ne ide. A kao ide i ne ide. Ajde, ovo. Šta sad? Da je to? Šta sad tu da napravim? Treba ti malo špatlom. Ne malo. Ovo kad mi išu pod led. To bi bilo dosta leta. Evo, kao što vidite, Dražen je i za svjetiljke. Ovo je prava struja. Pusti u paru. Da. Znaš kaj, on je plaši kao tu ti je struja. Pa se zato ne vidiš točno šta radi, ali se čuje da grebe. Čuje se, kada se. Mora se čuti. Da skida boju. Če vam pate na dvažnjim. A, čuje. Što tu? Tu da napravim. Kad bi gledali dvije, imam još jednu kantu. Joj, šta, ja bi to... Oho! Ide pomalo. Da. A ništa, probaj koliko možeš skinuti, pa onda samo prebuci preko toga. I zdravno je i gotovo, ne možeš sad se na glavu postaviti, ono što ne možeš, ne možeš, šta? A ne, a hoću to... Pa znam da hoćeš lijepo, ali... Htio bi to da bude... Znam. No, ajnca. Da, da, tu ima jako puno. Šta nam sad? Čekaj, tu su mi... Tu su mi... A ti ne mreš za to, vjerno. Daj da ustavim, štisni. O, pauzu. Dragi naši, čini mi se da imamo veliki problem. A taj problem se zove kako skinete ovo što izgleda kao boja, a nije boja. A nije boja, nije gleter. A nije gleter. Nije niš, koji je ovo tu? Dobro. Corka. Da. Znaš šta, neću se ja igrat s time. Donesi mi, molim te, gleter, imaš ga tamo, je puna kanta. Tamo je u sobi. Jebu se ja s tim igrao, jer to negdje može biti instalacija, mogu pogoditi. Može otići sve. A možda je zato tako i to napravljeno. A nisu ga smijeli, trebali su to izravno. Da. Daj. Trebali, jesu krivo su napravili? A, krivo, svašta su krivo, oni tu napravili.
Izvoli. To i daj mi odi ove, pusti samo video snimku. Ovo mi odi ova, ili imaš tamo onu kanticu. Mislim, to će mi biti dosta za namakanje. A ti ovu vodu možeš oprati. Ovo uredno radi, snimate. Dobro. Jer je taj, nadam se da to nije gledat kao onaj prošli, to će morat podgledat. Evo kao što vidite, Dražen ide gledati. A ja idem baš u ovo. Ovo je, ovo je Bože mi sačinaj. Eto ljudeći. Idemo ipak ovaj, gdje je malo zatvorit. Jer to je igra bez granica. Pa ćemo vidjeti šta će. Dobro. Pa ćemo ovo. Sve se može kad se hoće. I to je to.
Onda ću to baš fragletom sve potvarati jer ovo je igra bez granice. Naša spavača sobica. Eto mene, dragi moji, natrag. Vi kao što gledate, vidite Dražena da... Opet se bavimo gleterom i opet se s njima družimo. Da. Ups. Ups, nisam. Dobro. Znači nisu probati nekako... To što ste vidjeli da je nešto sletilo, to je onaj poklopac što struju pokriva. Da, bude manje lijepo u bradu, pa ćemo. Joj, da ti znaš koliko mi ovog leta već dosta, koliko se u životu nisam da leta. O, čuli. Kaj, kaj da čujem? A kad radiš veliki rad? To bi bilo od prilike do... Kaj? Ništa, tentiram. Malo se... Kaj je bilo? Ništa, u redu. I tako. Ja, ovaj motor ima i tako, tako zvuk kao pčelnjak. Sjesti u boju pa se si guzi tu zuzama zo. A, ne znam. Ali to baš tak izgleda onako čudno malo. To se po hrvatski kaže stražnica. A dobro, stražnica. Gdje si umalio stražnicu u boju? Ne, to se kaže guzica. A daj, ne zezaj. Vidite kak bi zezao. Ti si sjedalicu valio u boju. To se kaže kičmica. Dobro, dobro. Okruglica. Pumpalica. Jel da? Ejte tako. Uglavnom danas kuhnja se završava polako, onda nam ostaje samo da cijevi se malo operemo. Dobro, to ćemo kad ne budemo imali kaj radit. A bude nam se radilo, onda ćemo pravi sad nek se to najbitnije dobro posuši. Nek se ta boja malo polegne i onda ćemo pomalo ribat. A ćemo mi malo pomalo da ribamo.
daj, šta radiš? Pa isprobavamo, će taj puknut podamnom ili će... Da. Sve bi lakše bilo kad bi normalne velike ljeste bile. Pa ni ne treba. Da ti sad budem iskren. Samo mislim da će taj stol dosta od boje i od svega toga prašine nastradati. I da ćemo ga morat na kraju, nažalost, riješiti. Ha. Baciti. Sve se mora bacit, pa mora ne. Da, da. Ajde, ajde, zlato mi, što mi je to? Ajde, ajde, ajde. Ovo će biti pjesma oko cijeli. Ja. Ano. Sad kad malo bolje razmislim, umjesto tog stola bi se moglo nekakva mala, malo šira, ali čvrsta polica ubaciti. Kao radna ploha da se može ovoga i tako napraviti, da se može na njoj rezati. I mijesiti i svašta nešto. Da, bit će to dobro. Joj, ali koliko tu ima tih eksera, tih vragova. Ti samo pazi da se ruku ne ozlijediš. Ruge tele. E sada ide. Smrt. Dobro, bit će dosta letere da vidim malo. Bit će to sve okej. Okay.
Je. Ti mene vidiš od ove lampe? Da. Stvarno? Pa onoga koliko vidim, kamera vidim te, da. Aha. Šta ti gledaš kroz kam? Da. Rekli bi ljudi toliko o tome. Kaj mi te gledaš kroz kameru? Pa sad momentalno da, dok snimam. Tak, regice. Moraš da gledaš kroz kameru. Moraš da vidiš svog dudeka. Da vidiš svog dudeka. To ovako riješiti. Dobro, to smo evo riješili ovako. Sad još samo treba... Dragi naši, vi koji nas redovno pratite, možda ćete primijetiti jedan onako malo nesuvisli komentar od jedne gledateljice. Tako da mislim da, odnosno pratiteljice, tako da mislim da bi trebalo... Ne, što ćemo mi? Sad kad se već to spomenula i to, mi ćemo probati svoj zakon ponašanja našim kanalima. Još jedan pat ponavljamo da... Ne, napravit ćemo baš specijalan video za to. Pa dobro, ali... Ali kažem ti, neće se više dopušta da me... Ne, pa vidjet ćete taj komentar i naš odgovor na komentar. I sve skupa, mislim... Svi ono, idu majstor i ovo majstor i ono... To je poštovano i gospođo, ja postavljam sad pitanje. Jeste li vi gospođo ikad išta pokušali sami u kući napraviti? Ma nisu, kaj bi napravili? Ajde, molim te. Da je, ne bi pričao, ne bi pisala bedastoće. Ne bi pisala bedastoće. Ili dok su majstori u kući, isto zna biti nered, pa niko ništa ne kaže, niko se ništa ne buni, a očito je dotična osoba malo ljubomorna, ja bih rekla, što osoba sa invaliditetom tako težak posao radi. I penje se i na lojtre i na stol i sve skupa, a u par navrata je spomenuto da... Spomenuo sam da se boji visine. I tako i sad dotična osoba mislim da malo radi s ranjem. Ljudi su ti takvi. Oprostite na izrazu. Ne, ljudi su ti takvi, tako da ti ne moraš ničem učiti to. Malo mi je pobjeglo neumjesan. Ne, nije. Znaš, neće baš biti točno ono skroz. Pozitivan kanal, mislim bit ću pozitivan, ali ono, ali ne znam, ja hoću biti pozitivac i stvarno trudim se. I stalno govorimo i stalno molimo, molim vas, ok, komentari, kritike, ok, prihvaćamo,
Ali, molim vas, neke komentare je stvarno... Ma ne, ljube, zakaj se zamaraš? Ma ne, ne zamaram se, samo kažem. To ljudi, kužiš, ti se zamaraš i mučiš se objašnjavat nekome nešto. Ljudi to govore o sebi. Znaš, jednostavno ne treba se s tim okupirati. Ona govori o sebi koliko ona ima mržnje. To ti je govor mržnje malo, ono nereda, ovo, onoga. Vidi, u svakoj radionici ima i alata. A sad ću ja ovako reći. Javite nam se, maleri, koji ste profesionalni maleri, javite nam se. I recite da nema u kući gdje radite ili negdje da nema nereda, da ne padne slučajno boja ili ovaj, kak se kaže, gleter, dok se gleta ili nešto, da nema. Dobro, možda zato što mi nismo skinuli elemente, pa ajde. Ali kuhnja je stara, dosta stara. Ti elementi nisu preko 50 godina mijenjani. Tako da mislim da sam dosta rekla, da ne moram više objašnjavati šta je na stvari. Uostalom, evo, pozivam ovim putem gospođu dotičnu da dođe pomagat. Evo, to je moj, zapravo moj odgovor njoj. Znači, to je... Ili da dođe pomagat, ili da... nam neku ili, kako kažu, profesionalnu tvrtku na mjesti koja će nam pomoć obnoviti. Znaš kako se ono kaže u crkvi, pred mladencima, ko se protivi ovom braku, nek kaže sad ili nek zauvijek šuti. Da. Tako da, no to je, ovo je malo se tu zeznu to, ću ovo zatvoriti. Jesi ti do kraja, ne ovaj cijep. Tako da, eto, uglavnom ne zamaram se, ne ljutim se, samo kažem da postoje ljudi koji malo onako... Svakom loncu moraju biti poklopac. A moraju. A to baš i nije ovoga... Moraju. Ovaj... Moraju. U nekim stvarima u redu. Nije, što možeš, takvi su ljudi. Moraš se, ljube, na to naviknuti. Znaš. Na to se ti, ljube, moraš jako dobro naviknuti. Takvi su ljudi i gotovo. Uglavnom, kažem, stvarno želimo biti pozitivan kanal i jesmo u tom smjeru krenuli i stvarno se trudimo da nikome ništa ne, bezobrazno ne odgovaramo i sve, i to molimo vas da svi koji ste prisutni, koji nas pratite, da poštujete našu odluku da budemo pozitivan kanal i da nemamo nikakvih... Ne možeš ti nekome nešto reći, ona je on, zato što je neka osoba, ja sam ko klinac se znao boriti i htio sam, ja kad sam nešto htio naučiti, ja sam naučio.
Pardon. Kad sam nešto naučit, ja sam naučio kaj sada, dok se ovo posuši. Njam, njam, njam. Imam mi više letat. Probaj se ovo malo, probaj krpat. To su ti takvi ljudi i moraš se ti s njima nositi. Znaš. Znaš, to su... Ne možeš ti nekome neš reći da je to tako kak je. Dobro. Ja, nekome možeš ti stalno nešto da... Nekome nešto stalno pričat, a on će tebi stalno lupetat nešto drugo. Znaš. I ti moraš se s tim ponosit. Meni je glupo isto koji tvoji susjedi ispod nas, nešto priča tako je ona takva kakva je. Ona od svega napravi, da je kaj god da kažeš, ona bi napravila od toga zajebanciju. Umarimo se, mala, umarimo se. Ne. Ko naš šta je promijeni lajkom, paru mali, okej. Okay. Ali nećemo se zvati kao par. Ali nećemo se zvati tako da i on u našem kanalu bude obuhvaćen. Svi bi ljudi nešto radili, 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 ali kad treba napraviti, onda nikoga nema. Mislim, ružno rečeno, tako je. Većinu zida da bude zatvoreno.
radimo puni 35 minuta. Super. Super, super, super. I danas nećete čuti ni šuške, ni suđa. A ni... Kuvanje. Kuvanje, jer smo kuhali. Da. Ručak smo imali juhicu. Odnosno već pred večeru je to bilo. I tijesto sa ovim... Rio Mare Pate. Komadićima tune udu. Maslinovom. I bilo je da vam pravo kažem kao... kao na salatu napravljeno tijesto na... Kako bi rekla to, ne znam točno to, naziv tog jela reći, ali onak sa komadićima tune tijesto i baš je bilo dobro. Dobro, to smo... I tako. Osim što ćete možda meni čut da kasnije grickam jabuku. Ali to vam još ne mogu obećat. Jer sam tamo na frižderu, pa onda na frižderu. Pa je malo nezgodno, nisam na frižderu, malo sam se krivo izrazila. Nego sjedim kod friždera. Gletericom ovom za... Evo ga ide, eto. Uglavnom to što vidite, to je sad zadnji zid kuhinje koji gletamo. Još ga moramo bojom privući i to je to. Kuhinja je gotova, još malo... Kod ove svjetljike, kao što vidite gore, nije boje, ali to ćemo isto napraviti. Evo vraćam ponovno na majstora. Na majstora. Na majstora se vraćaš. Na majstora. Pazi! Na majstora se vraćaš. Nemoj se previše mitat jer boš kljusnuo. Ljusno. Sa stola. Ljusno, budu sa stola. Da. Što napraviti? Joj, pa koliko tu ima čavala, pa to svijet ne vidi. Kaj je da? Ništa, noge mi bole malo. A sljedeći? Ukočile su se od sjedinja. Pa Denisa. Ej, kako je to zvuk proizvodiš? E, pa vidjela bi ti.
Kad bi to morala poravnavat, a teško je. Vidjela bi ti šta znači poravnat gore iznad cevi. A da znate kakvog smo lijepog malog mladog pomeranca danas vidjeli? Pume. Bebiću malu. Pume. I odmah nas je sve izljubio. Ovaj gore nije mi zajeban. Zajeban. 2,5 godine. Mali pešo. Koliko je to vur? O, dobro je. 3 minute do 7. Dobro, to manje novo da, da zatvorim... Ne, ja gledam nešto zbog nečeg drugog koliko je sati. Da zatvorim ovo pa ne se suši. Ubitno da je ovo zatvorio. I onda sutra samo... Opalim krič. Što bi ovo rekli? Baš ti na kranje. Biti malih nezgodacija. Da. Ovo je to lako. Vidimo. Suha strana nekače. Bi lijepo skinut. Da, tako. Ja ću ovo lijepo sad skinut. Gasit. Čekaj, kaj gasiš ti? Ću, kada? Tako. Tako. Sad... Da mi ne bude baterija previše za... zategnuta. Tako. Evo ti si. U kadru, zidi u kadru. I dobro. Super.
Ali ima još koje tu svjetlo da mi upališ? Imaš jedino tu svjetlo. Ali to nema nikakve svrhe. Baš tako. Ali dobro, opet je bolje... To bi ti bolje bilo da je bila ona... reflektorica. Ma dobro, ali opet je bolje nego ništa. Dobro. Šefe, kako hoćeš? Šefe moj. Joj da. Znači njega, joj da. Gdje sam šef sam? Uzimati ništa, osim, da, ali sam zaboravila da toga nije, ups, rušim vižder. Kad sam mi to ovakno? Išlo onako slatko, okay, kak su bile. Sada tu radim da ovo očistim. Ajde, dobro, ovo je. Staje. Kaj je bilo? Muš. Dobro. I ti imaš što radim s Bogom. Dobro.
Ovo ću sad pustiti, nek se dobro posuši. Nek se ovo sad opet posuši. Pa ćemo onda to sutra još malo, vrata će biti otvorena, da se to dobro pa. Moram priznat. Reci. No su dorančke okej. Probrati mirno. No kad ne znam zato je tvrdo ko zna je tu na kora. Pa onaj jedan dio bijelog ono ko ste na dorančke okej se gura. Da, dobro. Sutra samo ovo popravljamo i malo će još to popraviti. Evo, dragi moji, vidite kako je uredno napravljeno. Ko da je profesionalni majstor radio? A nije osoba s invaliditetom. Malo na kutu, ostalo kod vrata ne, još. To će popravljati sutra, ne mogu se izvrta. Znam, znam. Sve mokro, kužiš. Pa ću. Ali ne kažem da je ovo odlično napravljeno. Vidi se da si učio, da su te učili profesionalci pravi. I čak i dole, kad budem bio na podu, pa ćemo to onda. Joj, putem, ako nas slučajno prate, pozdravljam one koji su učili kako se ispravno treba nešto napraviti. Što se tiče radova ovakvih. Sve treba znati u životu. Najlakše je pozvat majstora. I onda se pravi toliko u nekim stvarima retardirati. Da. Nešto ima grešaka i sutra se može ovo skidat. Tak je. Kad cuko vidi da se može, onda njega moramo slušat. Da. A mi na 55. minutu zakorači smo. Super. Zakorači smo. Kako bi rekli. Bobo. Tvoje pesu potvrđuje, s kim se svađaš. Ti opet nije po vuni. Ne, ne mislim tebi, nego onom tamo, lajacu vani.
Ali mislim da je to što ti tam pas bio, preko puta. Neki tam. E, meni malo receiver počinje namigivati. Namigivati. Crveno, plavo. Ništa. Mi ćemo sad otvoriti video pa ćeš ga staviti puniti, ja ću evo još i ovo tu moram zatvoriti. Evo, jel zatvaram ili ne još? Još. Ovako, dragi naši, evo to bi za ovaj video bilo to. Vidjet ćete sutra nastavak. Danas smo i malo kasnije počeli raditi sve. A sutra ćemo onda ranije početi i vidjet ćete malo duže. Duže, mislim ne malo duže, nego koliko treba, dugačak. Tako da bi za ovaj video to bilo to. I još napravim parem toga. Toga. I to bi bilo to. Lajkajte nas, šerajte nas, do gledanja.